Iskrena molitva isceljuje, poučava starac Porfirije. Kada si bolestan, znaš li šta treba da činiš? Da se moliš Bogu, da ti oprosti grehe. Pošto ga moliš, skrušeno i smireno, Bog će ti oprostiti grehe i učinit će da i telesno budeš dobro. Ali pazi, nemoj se moliti neiskreno. Nemoj govoriti, Bože moj, oprosti mi grehe, a da tvoj istovremeno bude privezan uz telesnu slabost. Takva molitva neće doneti ploda. No kada se moliš, zaboravi svoju telesnu bolest. Prihvati je kao pravilo, kao nešto poželjno za ostavljanje tvojih grehova. Za ostalo ne brini. Prepusti sve Bogu, a On zna svoj posao, poučava starac Porfirije.